Odmah najteža igra. Može. Ja šta? Odmah u glavu. Publika ovo voli. Sad ćemo otkriti o vama neke jako bitne stvari. Ajde. Ko ne sme da odgovori, znate pravila, mora da pije određene gadosti. A baš su gadosti. Tipa Semfi Domestos. Kakva Domestos? Pa ne možeš pa ovo. Šta kao nikad? Pa da, to je fora. Ali malo. Ne, da. Ali male... Ti stvarno padaš na tu foru. Ne, ali male kuđija Domestosa, samo da te odčepi. Nije ona da se otruješ. Ja krećem od sebe, ja verujem. Ono što pričam istinita je. Tako da... Siguran da ste odredili dobru dozu za ne otrovati, samo se očepiti. Ja probao, ja probao. Dobro. Bez veze, stvar ima gadosti. Semf, loza, peperoza. Ja sam dobra glumica, nemoj padnem u nesvest da mi povare. Šta ste to istetovirano na prstu? Evo, vidi, pročitaj. Čudo. Top. Ok. Može. Moćemo Teodore. Ajde. Može. Ajde. Teodora, da li si nekada vodila ljubav pijena? Tri pita. Evo ko se smeje, ko je birao pitanja. Evo ti. Pošto stvarno ne želim da pričam o svom iskustvu. Ne želim pričam o pijanu. Ne znam šta je. Molja, možda bolje da ispričaš. Ipak. Pa kako? A šta, to je odgovor da? Govori sa da ili sa ne? Ne. Po što ne, pa smo gledali u zavrži, se olešite. Na žurci se olešite, dođete u sobu. Ne, ne, ne. To se mi računa. Čekaj, bolje je da kažeš normalno, pa ja te molim, znači, ja to nisam radila u zadruzi, tako da... Mogu da preformulišem pitanja? Ajde. Da li se nekad desilo da si posle romantične čaše vina... Rekla sam pripita, može i to. ...vodila ljubav nežno sa svojim dečkom? To je jako lepo, da. Da. Tako da. Stvarno, ovo mi malo da se napi, molim te. Predrubo i tako. Kakva grubost, ne daj Bože, sačuvana Bože. To je... Lomiđiv nikako. Svašta, baš sam. Da. Emire, nastavljamo sa neobičnim pitanjima. Možeš onda uvek ovako da preformam. Navedi najneobičnije mesto gde si vodio ljubav. Aj, čoveč, na Drin... Znaš, aj most na Drin Čuprija. Ali samo sam se ljubio, majke. E, ispod mosta. Životaj malo, djec. Jes, majke. Znate, nemamo odgovori dalje. Ne znam šta mi pričaš. Gde si se ljubio, gde si vodio ljubav? Treba mi pomoć. Na mostu vodio ljubav ispod ljubija. Zvini, ti znaš što znači voditi ljubav? Da. Znaš što znači voditi ljubav? Pa ne mora sam čin onoga da bude... Tebi je samo to u glavi. Ne, ne, to spropite, da probijem odmah. Ne, lepo ti odgovorim. Šta je bilo na Driniću prije, molim? Mislim, ljubio sam im 15-14 godina, čoveče. On je vodio ljubav, tako malo da vodi ljubav. Koje je bilo pitanje? Pa vodio sam ljubav, čoveče, pa volio se, šta? Tačno, upravo je čovek. Da preformulišemo na i osek. Jesi, i ti, pa ne znam, god. Najneobičije mesto da je vodio ljubav, ljubio sam na mostu, kaže. Znaš ko šta je na Drin Čuprija knjiga, čoveče, kaže? Jeste na knjizi bili, ležali ste knjiga ispod. Pa ne, ne, kapira, znam šta je... Ispod tog mosta, razumiješ? Ne kontaš. Kontam, si se ljubio. Da. Joj, ne, ali odiša ova noć kulturom, to je film. Pre svega. Romantikom. Da, absolutno. Milena, navedi... Moram da ti skinem naočar, pogledaj u oči. Navedi ime muškarca koga si najviše voljela do sada. Andrija Ćeranić i Marko Gročić, moja rođena braća. Emotivnog partnera. Izvini, molim te, rekla si muškarca. Evo, emotivnog partnera. Izvini, ja sam odgovorila na pitanje i mislim da je to potpuno ok. I naravno, Dragana Ćeranića ne mogu da izostavim, to mi je tata. Ne možemo tako razgovarati. Čak sam ti trojicu navela. Pa ne, a koga od njih najviše voli? Ne, izvini, molim te. Tat. Izvini, molim te. Rekla je muškarca. Nije rekla emotivnog partnera. Dobro, od njih trojice. Toliko. Od njih trojice? Pa kako da razvoj? Pa kad budeš dobio drugo dete, onda ću te ja pitati koje više voliš. Pa prvo, normalno. Ne. Už svašta, pa normalno, prvo dete valje najviše voli. Ne. Svašta, to je laž. Evo, pogledajte svi u vašim porodicama, ako neko ima starijeg vrata, s kim ima više slika? Kod mene sa mlađim bratom. I više vole mlađih brata. Da, to sad ti misliš tako. A ne, ne, otvaram neku drugu temu. Jao, samo da dobiješ žensku sledeće, pa ću da te pitam šta ćeš više i kako da voliš. Da li si nekada delio postelju sa dve ili više žene u isto vreme? A da nisu rodbina! Molim te, emotivnih partnera. Da, nije došla rodbina. Opa! Da nije rodbina. A šta ti kao nisi? Nikad. Daj bre. S dve žene od jednog... Znaš koliko je ko? Mnogo je dobro stvar. Pa ako nisi, onda si želeo 100%. Ne postoji muškarac koji ne želi, ajde. Znaš koliko je to nehigijenski? Koliko je to dobro? Koga volim što je nehigijenski? Kad smo kod kulture. A odakle znaš?
Pa ne mogu zamislim, ono, poljubiš se jedan, poljubiš, pa se zatvori krug. Ne, odakle ti znaš da je to nehigijenski? Pa što mi treba sa luč? Možda su ove prečiste. Dobro, ajte, okej. Stvarno, znači, okej, prečiste. Evo mi ti sad tu kao. Dobro, redu je, da. Aj, druga tura je možda bolja pitanja. Teodora, navedi najskuplji poklon koji si dobila od nekog muškarca. A da nije njegovo srce, molim. Ako nije problem. Ja stvarno nisam dobijala skupocene poklone. Sat od bivšeg dečka. To je, da kažem. Bravo. Rolex? Nije. Nema potpitanja. Dobro, nema veze. Mislim, ako ono... Nije važno uopšte. Standardno nešto. Sve je okej. Dobro. Emire. Emire, da li ti je muka od količine bendova koji imaju bend u imenu? A nije. Ovi naši su bendovi stvarno fini. Svi su top, svi dobro radi, svi su profesionalni, svi su fini momci, tako da sve je... A si ti morao to uz lapsu za tajši bend? U šta fali bit bend? Pa više je pjevača nek bendova. Dobro, onako i za ovu lapsu. Lakše i prođa i sve... A Ljana, vi ste mogli baš samo se zovete lapsus. E pa nije to loše, znaš. Možda vremeno sam promijenimo. Isto što je miligram, ono, znaš, miligram nikad nije bio bend. Pa nije. Znaš, a vidjet ćemo, nije to loše, znaš. E pa sad, ja ovdje dajem primjer. Znači su inostranstvo se Coldplay zove Coldplay bend. Da. Nema potrebe, znači, lapsus. Pa da, znam se da je Crvena jabuka bend. Pa je li tako? Ali njih niko u narodu ne zove lapsus bend. Svi zovu lapsus, da. Onda izbriši bend. Onda izbriše. Da. Izbriši i imam jednu baš jadnu foru. Kako se zove tvoj band preko leta? Kako se Lapsus band zove preko leta? Raspus band. Raspus. Je baš kretenizam, jedan koji sam dobio. To ti sad smislio. Nisam sad, neko mi je poslao. Nema iz, ajmo. Milena. Milena. Navedi dva frajera sa domaće javne scene na koje si se ložila kao tinejdžerka. Momčilo Bajagić, on je moja prva ljubav sa 5 godina. Sam bila jako zaljubljena u njega, prestrašno. Moja druga ljubav je Aleksandar Đorđević, naš selektor, koga pozdravljamo ovom prilikom. Možda sam plače pogledao. Verovatno. Ok, hvala mu suza sviđa. Dobro, ok, hvala ti. Ne, stvarno, pa izvini, molim te, stvarno jesam. Dobro, jeste, to je istina. I svi su volili uvijek Bajagić. I ozbiljno ih pamtim. Da, bravo, hvala ti. Vuče, još jedno za tebe. Da li je bilo nešto između Kije i tebe, osim prijateljstva? Da sve naglasim. Nije. Nije? Nije. Je to kao Čolina pesma ova? Tamara, Nije. Ja i Kije smo prijatelji i to je to. Mislim, bili smo prijatelji i to je to. Pa znači, bilo je prijateljstvo. A rekla sam osim prijateljstva. Ne, rekao osim prijateljstva. A osim prijateljstva? Nije. Ništa. Dobro, okej, hvala. Hvala. Dobro, lepo smo počeli. Bez plaća od drugih emisija jača, znaš.
znaš da Ogi je faca i tačka. Ogi je faca i tačka.